jedan od nas uvek gubi, jedan više da. Kad se ljubav muči i gasi, jedan više da. Jednom sam to bio ja, drugi put si bila ti. Oba puta znali smo da ćemo se rastati. Dođavola sve, dođavola sa mnom, odlazi, a volim te, ljubavi, jedina na svetu, ne krivi me, ne krivi me. Dođavola sve, dođavola sa mnom, odlazi, a volim te, ljubavi. Jedina na svetu, ne krivi me, ne krivi me. Gledaš me ko bez duše, dok snovi mi se ruše, i znaš da ljubav je kraj. Umire sve u meni, a ti mi sad ne gubi sjaj. U mome nebu gorim i mrzim što te volim, kako da pomirim se s tim. Sve bih na svetu dao da te još jednom zagrlim. Al ne dam nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. Ma sve dok mi je samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Al ne dam nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. Ma sve dok mi je samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Rasprodana ekipa, poštovani gledalci, Nikola Savić i Miljan Nedić, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, jeste dobro putovali iz Pančeva. Odlično. Dobro, lepo. Čuli smo ovdje pesme, Nikola, inače ovo što voliš da pevaš ili... Pa inače da. Zabavnjaci, narodnjaci. Uglavnom... Mora se biti spreman naravno, na sve. Naravno, da. Tako je vreme došlo. Dobro, neki kolege su striktne, samo zabavnjaci, nema mešanja. Poštujemo to. Poštujemo to, naravno. Dobro. Miljane, koliko dugo ti sviraš gitaru od malena, pretpostavljam? Od 13. godine. Tako nekih. Jeste kažemo. Tandem inače vas dvojici ili samo ovoga jutra, danas? Pa ćete potrebi. Možda u narednom periodu biti opet? Po potrudit ćemo se. Gde možemo, Nikola, da te gledamo, slušamo, sem Pančeva? Uglavnom, može, u Beogradu, splavovi, klubovi, odnosno noćni, OFNC, kafanice, svadbe i tako. Dobro, znači radi se. Radi se, veselja, da. Veselja, je li ima posla? Da kucam u drvo, dobro, da. Hvala Bogu. Da. Jeste skupi? Zavisi, ko zove, šalim se, naravno, napravi se uvijek neka. Koliko vas ima u bendu? Pa sve zavisi. I to može aranžer, može gitara s aranžerom, može ceo bend, sve može. Sve dolazi. Zavisi što za ljudi žele. Mene uvijek kad vidim onaj bend od njih 10 na sceni, odmah pomislim koliko to košta. A, dolazi ta varijanta. Morao bi da se nadovežem na ovu temu ako nije problem. To što ste rekli koliko košta ne znači uvijek da to košta mnogo. Došlo je vrijeme da muzičari sviraju džabe, nažalost. I onda neki od nas koji smatramo da trebamo da se naplatimo koliko vredimo, ne možemo zbog upravo takvih bendova od 10 članova koji koštaju manje nego nas od recimo 5 članova. Ja sam mislio suprotno, kad ih je puno da mnogo više košta. Naravno, to bi trebalo da bude tako, ali dešava se u praksi da baš ne bude tako. Njih 10 svira za manje para od recimo nas 5. I to je malo problem, veliki posla. I onda ne možete da naplatite, vidjete gazdu i... Pa, dešava se i svašta se dešava. Izgubi se u nepoznatom pravcu. Da, ali u suštini sve to super, eto. To jest,
jedna strana posla, šta ću. Pojete da se dodere posao sa osmehom, da ljudi budete zadovoljni, pare dođu i odu, ali što kaže, treba biti ljudi zadovoljni. Tako je, tako je. Gledali smo to u Zvezdama i za tebe jedno lepo iskustvo, kao i evo koleginica koja je tvoja pre malo pre bila Jelena. Savjet svim mladim ljudima koji žele da probaju, da dođu. Jelena Gajić, da. Moja dobra drugarica, pozdravljam. Jelena pije kafu. Da, bio sam u Zvezdama Granda i sada sam u subotu imao uvrštu isto audiciju, opet sam se prijavio, opet prošao sam i sad ćete u septembru opet da me gledate, pa Bože zdravlje, ove godine idemo gore. Kako nadamo tebi se kad staneš tamo i iz backstage-a u medija sres? Nije baš prijetno. Nije baš prijatno, velika je trema. Šta misliš u tom trenutku? Džabe što misliš kad trema tu je? Iskreno, pomislim, ono, ajde da bude to sve ekstra, da prođe dobro, ali jedno čekam samo se završi sinje sa tebi. Ja sam bio par puta na te audicije i make što koji sam sedeo iza nije bilo sve. Nije prijatno uopšte. Velika je, velika je. Njemu bilo ispred strogog žiri. Tenzija, zavesa, tamo žiri, veliki žiri. Onda nije stvarno sve, ispred njegovog Šabana, Zorice, Lukasa, treba pevati. Oni baš nemaju nekog, nešto baš ne tolerišu to da ste vi početnici, da je to. Nema greška da skupo košta, to je to. Pogotovo ako dobiju informaciju da se neko već bavi tim poslom, onda stvarno nemaju milosti. I pogotovo kada pevač prizna da je radio prethodne noći. To pogotovo. Kud nije slagao da ne radi, onda ga Popović totalno. Bolje reći da si bolestan nego doći i reći da si radio, inače prolaziš katastrofu. Pa ali dobro. Pa i meni to nije jasno. Kaži bolest, boli me grlo, ne mora kaži da si radio pa došao da se takmičiš, to kao da im oči vadiš. Nije u redu, i nije u redu, mislim. Naravno, jako je nezahvalno, tamo se provede ceo dan i tu se izgubi koncentracija. Čeka se na red. Čeka se na red, mnogo to traje sve i jednostavno koncentracija ne može da se drži toliko dugo. Koliko si ti čekao na red? Pa čeka se dosta na 5-6 sati dok sve to prođe, dok prođe ovaj kandidat, onaj pa pauza, vamo tamo, ali u suštini jedno veliko iskustvo i jedna velika reklama i dobra priča. Hoćemo te možda gledati na Pinku, ćeš malo da pređeš kao tvoji drugari, malo vamo, malo tamo? Ne razmišljam trenutno o tome, za sada samo Grand, pa kako bude, to je to, naravno. Dobro. Šta ćete mi još pevati? Otpevat ćemo od Miligrama, Vrati mi se nesreću i jedna lepa balada od Džeja za kraj, Sunce ljubavi. Ajde. Možemo? Možete. Pola ulice priča da se šuplje priče i da ne mogu bez nje. Na prvi utisak ona će mi doći glave i baš to desilo se. A ne bih ti se javio nikada bi me nazvala, mada si mi iz oka ispala. Ostaću čvrst kao stena, to sam sebi obećao i zato vrati mi se nesrećo. Jer ne mogu da živim, ma ne mogu da umrem. Sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem da te neću, zato mi se vrati nesrećo. Jer ne mogu da živim, ma ne mogu da umrem. Sve što slažem uvek mi se desi obratno. Karakter mi je nula, al ću se zakunem da te neću, zato mi se vrati nesreća. Kad pogledam iza sebe, sve crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan shvatih iz prve, da sve su sem tebe bile kurve koji sam se stideo. Ani ja nisam svetac, već običan slepac što kraj oba oka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Bravo, odlično.
odlično, ako gledalci nešto slave. Danas pridružujemo sa lepim željama. Takođe. Jer se razmišljalo o pesmi tvojoj, autorskoj, nekom spotu, recimo, jer ne znam da lep spot. I to može uskoro da se desi, o tome i razmišljam. Naravno, o tom potom kažem, prvo ide sad te Zvezde grada od septembra, pa vidjet ćemo kako će to proći, onda će vratno ići i pesma. U suštini, to je to za ovu godinu. Sve to skupo, sve to iziskuje sredstva. Mora da se uloži da bi se vratilo. I mora da se peva, da se radi. Mora da se radi, naravno. Ništa, mi se vidimo ponovo jednom prilikom. Doći ćete mi opet. Bilo nam je drago. Sad znate gde si. Naravno, sad znamo. Bilo nam je drago. Hvala lijepo, puno uspeha. Pevajte, uveseljavajte naš narod. Naravno. Hvala lijepo. Vidimo se. To si bavimo.